samo hoću da kažem da primarna selekcija komunalnog otpada je izvesna i ta vrednost koja je rekla je nešto malo veća. Očekuje se javna nabavka, javnu nabavku raspisuje Ministarstvo financije, tako da realno je da krajem godine ili eventualno početkom nove godine imamo tu novu infrastrukturu i onda je gradska uprava, javno komunalno preduzeće, komunalac, mi da se do kraja taj implementira program. Što se tiče konkretno linije kaleza i montiranje linije za sekundarnu separaciju sa uređenjem naših postojećih neophodnih platoa i neophodnih nasašica, cela predloženska vrednost je negde oko 1.100.000 eura. Mi, podrška ministarstva zaštite životne sredine i naša sredstva obezbedili smo u ovoj fazi 500.000 eura. Za tih 500.000 eura urađujemo deo saobraćajnice i deo platoa i kompletno se završava hala koja ima negde oko 1300 kvadrata. Druga faza je da obezbedimo dodata sredstva negde oko 500.000 eura koje će komplet građevinske radove da završi uređenje saobraćajnice, novo pristupni put, hidroinstalacije, energetsko napajanje i sve ostalo. I očekujemo da tokom ove godine iz tih razgovora koji imamo u Ministarstvu zaštite životne sredine budu obezbeđena ta sredstva i ostaje još 100 miliona dinara za od toga 80 za instaliranje, nabavku instaliranja opreme, 20 za nabavku mehanizacije. Znači to su značajna cifra, 1.100.000 eura je značajna cifra. Radovi su, izvođač radovi uveden 10. ovog meseca, znači bukvalno to je 12 kalendarskih dana. Po dinamici oni su i intenzivno rade, ne kasne, čak su u određenoj prednosti. Očekujemo da sledeće nedelje budu završeni iskopi, da krene betoniranje. Rok za izvođenje tih radova je 90 dana, tako da sada u delu izvođenja nemamo iznenađenja i očekujemo do 90 dana da to što je ugovoreno bude urađeno i instalirano.